Čekajte da gledamo zajedno spot. Taman. Znači zavidi se, bojim vas da pušaš, znači zadi mi se. Ćemo ovako ovdje. Andale mami, a ti lijepa ko Adriana ali malima. Vule 1337 kaže album koliko su hajpovali, a napravili. Ja razumijem, realno oni moraju da hajpuju album zato što drugčije ne možeš da imaš nikako preglede, ali vrate, realno nije toliko dobro, mislim kao ranije. Možda je, ne znam, recite mi je se vi slažete, možda je do mene samo, možda se meni više ta muzika ne sviđa, ali ja tripujem da nije to što je nekad bilo, brate. Mislim, ne znam, nema pojma, možda se ja tripujem.